Pa ja bih istakao još dve stvari veoma važne. Jedna je potpuna zamena mehanizacije iz programa KFE-a, gde smo ukupno 22 miliona dinara potrošili, znači iskoristili smo tu priliku i mogućnost da kao što za radove imamo 30% donacije, tu istu priliku smo iskoristili za nabavku mehanizacije. Govorim za nabavku cisterne za vodu, pravokopač, dva kamiona Mercedesova za naše potrebe, kažem, za građevinske radove i još tri automobila tipa pick-up za naše majstore. Time smo uspeli da potpuno obnovimo mehanizaciju uz 30% donacije, oslobođeni carine i poreze iz ovog programa, tako da otprilike skoro 50% je nama to jeftinije nego što bi bila neka tržišna nabavka. Kažem, to je po meni veoma, veoma bitno. I još jedna veoma važna stvar u 2017. godini, to je 15 miliona, odnosno 12 miliona dinara je odvojeno za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda za selo Izvor. Oprema je stigla, nije još uvek montirana, ali znači 12 miliona dinara u 2017. godini je odvojeno za to. Sve ovu opremu smo spremili na crpnoj stanici Berilovac. Očekujemo lepe dane da bi mogli da uradimo betonske i zemljene radove kako bi to opremu instalirali i to je bio prvi preduslov da možemo da radimo u 2018. godini.